pozdrav svima! Konačno je stigao jailbreak za iOS 10.2. Sjajne vesti za sve koji žele da jailbreakuju svoj telefon. Na svom Twitter nalogu Luka Tedesco je objavio da je izbacio jailbreak za 64-bitne uređaje, osim iPhone 7 koji je još uvek na 10.1.1. Treba da kliknete na ovaj link IPA ili ti Yalu 102 beta i da sevujete. Znači sledeće šta treba da uradite jeste da skinete Cydia Impactor za Windows, isto to da snimite. Kada se skinuo Cydia Impactor treba da ga otpakujete i da ga pokrenete. Kada ste pokrenuli vaš Cydia Impactor, treba da povežete vaš iPhone sa kompjuterom. Yalu aplikaciju koju smo skinuli treba da prevučemo preko Cydia Impactora i on će nam tražiti nalog od iTunesa. Znači tu treba da ukucate vašu email adresu od iTunesa i šifru od tog naloga. Znači ne treba da brinete, to je direktno povezano sa Appleom i služi znači za registraciju aplikacije i nema veze sa programerima. Kada ste to uradili, Cydia Impactor će da prebaci aplikaciju na vaš telefon. Izaći će vam neko obaveštenje, potrebno da kliknete OK. I nakon par sekundi treba da pogledate vaš telefon jer će pojaviti siva ikonica koja se zove Yalu. Odete u General ili u opšta podešavanja, da kliknete na profile ili Device Management, tu će vam se pojaviti Yalu 102 i treba da kliknete Trust, tu će pisati isto vaš Apple ID i to treba ovako da izgleda tako ste sve dobro uradili. Pokrenemo Yalu aplikaciju. Izaći će vam ovakav ekran i treba da kliknete Go. Nakon toga telefon će se restartovati i trebalo bi da se pojavi ikonica Cydia. Ukoliko se desi da se ikonica Cydia ne pojavi, treba da ponovite ovaj postupak. Treba da vodite računa, AppCake ne radi još uvek. To je znači da bi besplatno skidali aplikacije koje se plaćaju na originalnom App Store-u. A za to služi AppSync. Znači nikako ne smete da skidate AppSync zato što ćete napraviti boot loop i morat ćete da restorujete vaš telefon.